mislim, znamo se već dosta dugo i prema tome, pošto se dugo poznajemo, ako smo i birali ovaj komad novi koji smo radili, mi čekamo bebu, jedini zahtev je bio da bude neka komedija i da se razume početak i kraj, da se razume o čemu se radi u komadu. I eto, prosto, tako sam, znajući ansambl i već sarađivajući dugo sa ovim ansamblom, i izabrao ovaj komad. Jedini smisao je da se rodi malo više dece posle gledanja ovog komada. Sad idite kući i počnite da pravite decu. To je jedini smisao. Da se malo poradi na tome. Ovo je priča iz našeg svakodnevnog života, je li tako? Da. Samo ste vi to što je publika potvrdila, uspeli da na jedan drugačiji način i vrlo prijemčiv prikažete naše svakodnevice s godine s godine. Pa, mislim, to je jedna skup, kako da kažem, stvarno situacija koju smo svi prošli. Što kao roditelji, što kao kumovi, što kao komšije, kao, mislim, neprijatelji. Znači, svako je to, tetke, babe, strine, svi smo to imali u svom životu i svi negde prepoznaju situacije. Eto, naše je bilo prosto da probamo da ih malo uneobičimo, da ih malo zablesavimo, da bi prosto bile smešnije i duhovitije, eto. Malo je bilo i songova, pevanja, da bi prosto to sve dobilo još malo više na komičnosti i na nekoj vrsti, kako da kažem, pojačavanja svih tih situacija.